Pogledaj, Rosi, detelina sa četiri lista. Oh, Holly, to je sreća. Ako zamisliš želju, ostvarit će se. Zamisli želju i ona će se ostvariti. Ne veruješ valjda u to, zar ne? Bile! Idem kod Hrastivoja. Vidimo se kasnije. Pa, ja verujem da će mi se želja ostvariti. A moja želja je da se danas svima ostvare njihove želje. To je divna želja za poželeti. Znam, baš sam radosna. Jedva čekam da vidim ko će prvi zamisliti želju. O, to je stvarno velika želja. Znam, Čupo. Ne želim da se Holly razočara. Možda bi trebalo da pomognemo. Kako? Ako pomognemo da se svima želje ispune, onda će se i Hollina želja ispuniti. Hajdemo! Kad bi ti imala želju, koja bi to želja bila? Ja bih volela da provedem zabavan dan sa svim mojim prijateljima. A ti, Čupo? Da razmislim. Plava preko crvene, onda crvena preko žute. Ne, to nije kako treba. Zdravo, plava ptica, šta to radiš? Pokušavam da napravim ukrase za svoje gnezdo, ali sam danas potpuno rasejana. Želela bih da se ovo lepo isplete, ali ja ne mogu to. Ne brini, plava ptica, zamislila si želju, znači ostvarit će se. Mislim da ovu želju možemo da ostvarimo. Odlučio sam šta će da bude moja želja. Šta, Čupo? Želeo bih da sam ronilac u dubokom moru. Ne, čekaj. Astronaut. Kažem ti, Holly, želje se ne ostvaruju tek tako. One... Ovo je prelepo. Vidiš, rekla sam ti da će ti se želja ostvariti. Nisam sumnjala ni u jednom trenutku, Holly. Prelepo je. Zdravo, veliki Medo. Šta to radiš? Zdravo, Holly. Treba da potkrešem ovo drveće. Imam posle još dosta posla u svojoj kući. To znači da neću moći da zalijem baštu danas. Voleo bih da padne kiša. Ne brini, sigurna sam da će ti se želja ostvariti. Nadam se da je tako, zato što će sve biljke biti mnogo žedne ako ne padne. Ali kako da napravimo kišu? Na nebu nema ni jednog oblaka. Onda bismo mi morali biti oblaci. A? Čupo! Izvini, ja još uvek razmišljam šta će biti moja želja. Astronaut ili ronilac u dubinama? Ni jedno ni drugo. Volao bih da sam vozač trka. Onda bih vežbao na trotinetu. Imam toliko toga da uradim danas, Holly. Brzo! Bilo bi lepo kada bi mi se želja ostvarila, ali se plašim da... Wow! Ovo je neverovatno. Pljusak je verovatno veoma brzo prošao. Vidiš, rekla sam ti da će ti se želja ostvariti. Jesi. I sada mogu da nastavim sa ostalim poslovima unutra, znajući da moje biljke nisu žedne. Hvala, Holly. Nema na čemu. Zdravo. Uspeli smo. Ispunili smo želju velikom Medi. Hajde. Idemo da vidimo kuda će Holly dalje otići. A sada se svima ispunjavaju želje. Stvarno je tako. Pa, u tom slučaju, voleo bih da kora prestane da me svrbi. Od suvog vremena imam potrebu da se stalno češem. Ovo bi trebalo da je lako ostvarivo. Mislim da više ne želim da isprobavam ležaljke. Hoću da budem onaj koji ih pravi. Pa, Hrastivoje, tvoja želja će se ostvariti. Ne verujem ti. Ali danas se svima ostvaraju želje.
Pa u tom slučaju ja želim da upoznam slona. Baš ovde, danas. I hoćeš? Zato što sam ja pronašla detelinu sa 4 lista i poželjela da se svima želje ostvare. Pa, jedno čekam da upoznam ovog slona. Da li si sigurna u ovo, Holly? Toliko sam sigurna da idem da ispečem kolače da poslužim slona. Očekujem da će biti gladan. Kako ćemo pronaći slona koga bi Will upoznao? O, Čupo, mislim da smo predaleko otišli sa ovim. Nikad nećemo moći da ispunimo Willovu želju. Holly će biti veoma razočarana. Šta ćemo da radimo? Mislim da bi trebalo da kažemo istinu. Pa vidite, Čupa i ja smo bili ti koji su vam ostvarivali želje. Ali radili smo to da bismo usrećili Holly. Žao nam je. Ne brinite, ja mislim da je to divna stvar koju ste uradili za svoje prijatelje. Ukrasi koje ste mi napravili su prelepi. Ali mislim da treba da kažemo Willu i Holly. Ne, tako brzo. Ako hoćete, pomoći ću vam da nastavite da ostvarujete želje. Ja, zajedno to možemo. Hvala vam, ali kako ćemo pronaći slona? Ja uvek kažem, ne treba da vidiš nešto da bi znao da postoji. Ti ne moraš da... To mi je dalo ideju! Vile, dođi brzo! Eno ga slon na Hrastivojevom brdu! Šta? Samo što ćeš morati da nosiš ovaj povez preko očiju. Zašto? Ti ga nisi nosila, zar ne? Ne. Slon se mnogo postidi kad ga posmatra mnogo ljudi. Nema šanse. Ti hoćeš da me prevariš. Moraš da veruješ da bi se želje ostvarile. U redu. Došli smo tačno na vreme. Mogu da čujem slona kako dolazi. Stvarno ništa ne ču... Čekaj. I ja ga čujem. Evo ga! Napipaj njegov rep! Sjajno! Wow! A sada mu opipaj nogu! Slonova noga! Tako je! Znaš, mislim da tog slona malo svrbi noga. Probaj da ga počešeš. Malo niže. Još niže. O, da! To se slonu baš dopada. Mislim da će slon sada da zatrubi. Oha, wow! Sad će da prsne malo vode. Da. Mislim da je sada vreme da slon ode. O ne, zbogom slone, drago mi je što smo se upoznali. Mogu li sada da skinem ovaj povez? Upravo sam upoznao slona. Moja želja se ostvarila. Slon je došao. Gde je? Bojim se da je već otišao. Ali upoznao sam ga. Moja želja se ostvarila. Onda je sve u redu. Zar ti nisam rekla da hoće? Šteta je što nisam stigla da dam ni jedan kolač slonu. Nema veze. Poješćemo ih mi. Mislim da slonovi sigurno vole torte. Potpuno si u pravu. Opet sam promenio svoju želju. Želeo bih da jašem konja. Jahao sam drveno konjiće i bio sam baš dobar u tome. U redu je ako i ti hoćeš da promeniš svoju. U stvari, moja želja se ostvarila. Ja sam htela da provedem zabavan dan sa prijateljima i uspela sam. O, i ja hoću da promenim svoju želju u tu istu, zato što se i meni ostvarila. Sigurno je bilo nečeg posebnog u Holinoj detelini sa 4 lista. U stvari, hoću ponovo da promenim želju. Želeo bih celo polje deteline sa 4 lista. Tako da bih imao koliko god želja hoću, svakog dana. O, Čupo! U poseti kraljici. Mislim
Mislim da je to sve, Zekane. Oh, sjajno! A sada da malo odremam. Wow! O, imamo gosta. Zdravo, Ružo. Izvoli, Medonjo. O, šta je bilo? Izgledaš kao da su ti sve lađe potonule. Evo šta je. Dragi Medonjo, molim vas, dođite u moj dvorac na čaj. U potpisu, kraljica. O, zašto si se snuždio? Treba da si srećan. O, ideš na čaj sa kraljicom, Medonjo. Čaj sa kraljicom. O, zabrinut sam. Nikada nisam pio čaj sa kraljicom. Šta da radim? O, šta ako ne budem umeo da se ponašam? O, ja nemam manire. To jeste problem. Ali srećom, došao si na pravo mesto. Pa zaista? Jeste? Da. Naučit ćemo te manirima za čaj sa kraljicom. Zar ne, Zekane? Da. Naravno da hoćemo. O, hvala vam. O, hvala vam oboma. Nema da čak! A sada da se bacimo na posao. Uprosti. U redu. Od čega da počnemo? Treba ti odgovarajuća odeća. O, žao mi je. Ništa mi se od toga ne dopada. O, pa šta bi ti voleo? Ovo? Sviđa mi se ovo. Mislim da baš nije prikladan za kraljicu. Kako to misliš? Sačekaj malo. Pa da te vidimo sada. Sjajno. Savršeno. Obukao si se. Treba da naučiš i da hodaš. Kako to misliš? Hoće da kaže da treba da hodaš pravo. Samopouzdano. Ovako. Prosto kao pasulj. Da. Hoda kao tromi medved. Učinit ćemo da hoda poput princa. Ide ti baš... Dobro. Ne, baš nimalo ne napredujem. Ne blesavi se, Medonjo. Ide ti sjajno. Samo napred. Hodaj uzbrdo. I stižemo do poslednje lekcije. Ovo će da bude najbolja šala do sada. Čaj sa kraljicom. Kako da ne? Eno stane. Pitam se da li bi ona želela na čaj sa kraljicom. Draga Stano, pozivam te u svoj dvorac. Popij sve! Sad! Tako je, Medonjo. Odmereno srkanje. Takvo srkanje priliči kraljici. Nisam znao da ispijanje čaja može da bude... Zabavno. I poslednja lekcija, Medonjo, treba da ponavljaš za mnom. 4 čavčića na čunčiću čučeći cijuču. 4 čavčića na čunčiću? Ne. To je za Medonju. Oh. 4 čavčića na čunčiću cijuču. 4 čunčića čavčića cijuču. Ne. 4 čavčića na čunčiću čučeći cijuču. Odlično, Medonjo. Uspeo je.
Uspeo sam. Znaš šta, Medonjo? Mislim da si spreman za ispijanje čaja sa kraljicom. Hvala vam, drugari. 4 čavčića na čunčiću, čučeći cijuču. Tako je. Zdravo, drugari. Slušajte. Šta je to, Stano? Draga Stano, pozivam te u svoj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Wow! Dobro sam. Kuda žuriš, Plavka? Upravo me je kraljica pozvala u svoj dvorac na čaj. Zar ja, Plavka, sa kraljicom? Znala sam da je samo pitanje vremena kada će kraljevska porodica da me uzme pod svoje okrilje. I tebe je zvala? Draga Plavka, pozivam vas u svoj dvorac na čaj. U potpisu kraljica. Medonjo, daj mi svoju pozivnicu. I ti, Stano. Šta misliš, Ruža? Prepoznajem ovaj rukopis. Nisam znao da poznaješ kraljicu. Ne znam, ali znam ko je ovo napisao. Ko bi to bio, Ruža? Ove pozivnice je napisao Bane. Šta? Pa, čak sam se i okupao. A ja sam glancala kljun. Ovoga puta je preterao. Sirotani. Krenite za mnom, drugari. Pa, kuda ste se svi uputili, Ružo? Da popijemo čaj sa kraljicom, razume se. Sjajno. Zar to nije šala? Ruža, koliko ti kraljica zaista poznaješ? Jednu jedinu. Kuda ste krenuli? Idemo na čaj. Sa kraljicom. Šta? Samo sam se šalio. To je bila šala. Veruj mi da zaista idemo na popodnevnu čajanku s njenim kraljevskim veličanstvom. Mogu li ja s vama? Imaš li pozivnicu? Ne. Žao nam je. Dobrodošli. Stigli smo na kraljičinu čajanku. Njeno kraljevsko veličanstvo vas očekuje u salonu. Šta se događa? Hvala vam što veličate moju čajanku. Vi ste prelepi. A i hrana je božanstvena. Da, na mom dvorcu ne morate da imate istančane manire. I da budete vaspitani. Neko zvoni. Zdravo, Zekane. Ja sam ser Zekan. Ser Zekane, mogu li ja da popijem šolju čaja s kraljicom? Možeš, pod jednim uslovom. A to je? Garson, još jednu limunadu za mene, molim vas. U redu, evo stiže. Ružo, molim, Zekane. Bilo bi sjajno da si prava kraljica. Da. Mogao bih da radim šta želim i kada poželim. Da, a ja bih... S kim god poželim. O, i uvek bih pobeđivao, jer bih izmislio sva pravila. Da, pretpostavljam. A ti bi nosila najlepšu krunu na svetu. Imali bismo fabriku kolača. Ne, 3 fabrike kolača. I jezero od sladoleda i malog guštera. A brbljivog, ušatog, plavog zeca? To ne postoji. Bazen, da! I prelepu baštu. Laku noć. Laku noć, Ružo. I igraonicu. Baš sve. Stare stvari.
Baš je dobro, otarasite se stvari koje nam više ne trebaju. Ružo! Šta je bilo, Zekane? Da nećeš možda nešto da sačuvaš? Ružo! Ružo, Zekane, jeste li dobro? Da, dobro smo. Zar ne, Zekane? To je baš lepo. Možeš da ga uzmeš. Ove stvari su za bacanje. Ne trebaju nam više. Pa, hvala vam. Šteta je baciti stvari koje mogu da budu korisne. Korisne? To je obično smeće. Ali nečije smeće za nekog drugog može da bude dragocenost. U pravu si. Hvala ti, Lolo. Ružo! Zdravo, Bane. Praviš novi auto? Auto? Zar ti ovo liči na auto, Medonjo? Stavit ćemo ove stare stvari na gomilu. I svako može da odabere šta mu se dopada. Gomila, jel? O, ja imam gomilu stvari. Za mnom žirići. O, stvari za reciklažu. Sjajna ideja, Ružo. Dugmići, zatvarači. Brzo, brzo, skači, skači. Hajde, hajde. Žirići, torba nam je prepuna. Prepuna? O, pa, šta ću s ostatkom stvari? Treba da nađemo način da pokupimo svačije stvari, Zekane. I to je sjajna ideja. Hvala, Osoja. Oh, školjke, perlice, klikeri. Sigurno ih je na stotine. Da li ti je sve to potrebno, Stano? Pa... Zauzimaju dosta prostora. Ups! Ali u redu je. Daću nešto za spirku starih stvari. Ali kome bi ovo trebalo, Plavka? O, sigurna sam da će nekome ovo biti veoma, veoma korisno. Da pogledam, Plavka. Sigurno ima starih stvari kojih želim da se otarasim. Oh, ali Bane ima više. Pogledajte. To nije smeće. To su delovi. Za moj novi projekat. Kakav projekat? Šta ćeš ti da daš za kolekciju starih stvari, Osoja? Voleo bih da vam pomognem, Plavka, ali drveće nema baš čega da se otarasi. Naravno da ima. Tvoje lišće opada svake zime. Skoči, skoči! Tako je. Ali lišće truli na tlu i postaje hrana za druge biljke, tako da to nije smeće. Volela bih da je i kod nas tako, Zekane. Da, ali drveće je drugačije. Nama su potrebni sunce, voda i blag povetarac. Sada nam treba jedna prikolica. Vreme je za sakupljanje. Ne brini, Ruža. Bane će da nam pomogne. O, ali ti voliš da praviš stvari. Žao mi je, Zekane, imam posla. A prikolice su dosadne. Šta kažeš na super sonični turbo kamion za uništavanje smeća? O, tvoja prikolica je sjajna, Bane. To je super turbo
turbo, super turbo... Šta god da je, fantastično je! Ne zaboravite da pokupite smeće kod Medonje! Ipak ću da sačuvam ovo drvo. Trebaće mi jednog dana. Ma daj, Medonjo. Ja sam bacio stare stvari i ti ćeš. Nadam se da će kuća da bude urednija bez starih stvari. Ali prikolica neće. Odnećemo sve ovo u igraonicu. Uspeli smo. Juhu! Znala sam da sam nešto zaboravila. Svoje staro perje. Ne, pazi! O ne, sad je prikolica gomila smeća. Žao mi je, Bane. Hajde, treba da nađemo skladište za ove stvari. Kolika gomila starih stvari. Nema veze. Ali nečije smeće za drugog je dragocenost. Svako može da izabere šta želi. Ja želim ovo. To! Zdravo, gospodine robote! Pridrži ovo, Medonjo. Ohohoho, sad ću ja. Hoću da se igram! Žao mi je, robote. Nisam ja kriv, već ovo smeće. Sapleo sam se. I dalje imamo gomilu stvari ovde. Ipak ćemo morati nešto da bacimo. Ali to je velika šteta. Sigurno možemo nešto da sačuvamo. Ali svi su uzeli ono što žele, Stano. Nisu svi. Šta je sa Ostojom? Ostoja je drvo. Njemu ne treba ništa. Sem sunca, vode i blagog povetarca. Imam jednu sjajnu ideju. Tako mi krošnje. Šta je to? Zdravo, Ostoja. Imamo nešto... Nešto baš posebno. Da ti pokažemo. Spreman? Ja... Pa, ne baš. Ali jesam. Hajde. Nikada nisam video ništa slično. Šta je to? To je mašina za vetar, Ostoja. Ili mega turbo. Supersonična mašina za povetarac. I točkovi su moji. Baš liči na tebe, Ostoja. Treba joj samo sunce. Voda. I vetar. Ništa nismo bacili. Vidiš? Baš kao i ti. Da, hvala vam. To je najbolja stvar koju sam ikad video. Čuvaću je. Lola kaže da nečije smeće za nekog drugog može da bude blago. Pokazat ćemo i njoj ovu mašinu. Naravno, pokažite joj. Ali ne odmah. Posmatrao bih je satima. Toliko je prostora otkad nema smeća. Žao mi je, Zekane. Ovde nema mesta za tebe. Šta? Laku noć, Zekane. Veoma smešno, Ružo. Nežni Meda. Iako su
su ga svi tražili, niko nikada nije pronašao zagonetno biće zvano Snežni čovek. Sve što su ikada našli su bili ogromni otisci stopala u snegu. Wow, to je neverovatno. Znači niko nikada nije video snežnog čoveka. Niko. Pogledajte, neki zagonetni veliki otisci stopala u snegu. Ja ću da ih pratim. Zabavi se. Vrati se da mi kažeš da li si našao nešto. Archie! Da li si dobro? Nikada ranije nisam video sneg. Dolazim iz zemlje gde je vruće. Volim sneg. Pogledaj, toliko je hladno da sam poplaveo. Probaj ovo. Trebalo bi da te utoplim. Ovako je bolje, hvala ti. Sada, šta se tačno radi sa snegom? Šta god da je, kladim se da ću biti odličan u tome. Grudvanje! Skijanje! Klizanje! Oho, hvatanje pahulja! Figure u snegu! Ja pravim najbolje figure u snegu! Gledajte! Wow! To je sjajno! Nije loše, ali ja mogu da napravim još bolju! Aj, karamba! Čekajte, probat ću ponovo! Pravljanje figura u snegu nije stvar za tebe. Pođi sa mnom i probat ćemo nešto drugo. Idem i ja. I ja. I ja. Ja ću ostati ovde sa velikim medom. Vidimo se kasnije. Još jedan par tragova stopala? Sigurno pratim dva snežna čoveka. A, veliki medo, ja mislim da ti pratiš svoje dragove. Da, baš sam blesav. Možda bi mogli da tražimo zajedno. Hoćeš da mi pomogneš? O, da, volela bih. Mislim da treba da idemo onim putem. Srećno. Zdravo, Hrastivoje. Veliki Meda i Rozi, veliki istraživači snežnog čoveka. Još otisaka! A ovog puta sigurno nisu naši. Archie! Pa ti nisi snežni čovek. Ne, ja samo vežbam pravljanje figura u snegu. Archie, hajde, čekamo te. Ali mislim da ću biti bolji u sledećoj stvari u snegu koju budem probao. Vidimo se. Kuda sad, veliki medo? Ja mislim onim putem. Hej, imam dobar osjećaj u vezi sa klizanjem na ledu. Lako je, gledaj. Ali gledajte mene! Archie, da li si dobro? Nisam se povredio, ali možda nisam najbolji u ovome. Ne brini, Archie! Znam još nešto na snegu što možeš da probaš. Trkanje na snegu? U ovome mislim da sigurno mogu da pobedim. To ćemo tek da vidimo. Na moj znak, pozor! Sad! Hej, ja sam to htela da kažem! Šta misliš, kakav je snežni čovek? Pa, on je veliki i mislim da ne voli da ga neko vidi. Možda je stidljiv. Pogledaj, Rozi, još tragova stopala. I nisu moji. A nisu ni moji. Hajdemo.
smo u centru lavirinta. Uskoro ćemo videti čupo. Jupi! Ja sam pobedio! Čupo? O, Čupo. Da li si ti možda video snežnog čoveka u blizini? A, veliki Medo, mislim da su oni tragovi koje smo pratili bili Čupini. Drugi! Treća! Četvrta! Opet sam poslednji! Da li ću ikada naći nešto na snegu u čemu sam najbolji? Ne brini, Arči. Ima još nešto što možeš da probaš. I postoji drugo mesto gde možemo da tražimo. Tamo. Vidimo se! Sankanje! Mislim da ću biti najbolji! Ne idi previše brzo, jel važi? Na moj znak! Pozor! Sad! Možeš ići malo brže od toga. Ej, ovo nije pošteno! Previše sam lagan! Da, pobedni! Pogledaj, Rozi, otisak stopala. I pogledaj koliko je drugi daleko. Sigurno je ogroman! Samo meni i Tila. Treba li vam pomoć s tim? Da, molim te. Ovo je moje divno, udobno zimsko gnezdo. Ali ga je Tila ispustila. Ja ga ispustila? Evo, pustite mene. Ovde? U redu, Arči. Sankanje nije za tebe. A kako bi bilo da praviš Sneška Belića? Da, ja ću napraviti najvećeg Sneška od svih. Ja mislim da nikada neću pronaći snežnog čoveka. Možda je to ipak bila samo priča, kao što je Hrastivoje rekao. A sada predstavljam vam najvećeg Sneška Belića koga ste ikada videli. Veoma je snežan. Jeste, on samo nije mnogo veliki. Vidiš? To je to! Opet sam izgubio! Na snegu ne mogu da radim ništa u čemu bih bio najbolji! Ej, stani! Jesi li dobro, Arči? Da, hvala ti! Veliki Medo, izgledaš kao veliki Sneško Belić. Tako je. Trenutak, samo još ovo. Ko se to penje uz brdo? Ja možda nisam našao snežnog čoveka, ali pogledajte, pronašao sam snežnog Medu. I na kraju sam ipak napravio najvećeg Sneška Belića od svih. Uspeo si, Arči. Ipak je malo hladno kada si snežni Meda. Ali je ukusno. Pogledaj, vidim snežnog čoveka iz onog drveta. Hajde, Rozi, požuri. Rozi? Da se pretvaram da sam snežni zec i da ja tebi kažem bu! Plavka odlazi. Pogodite kosa. Skvik, skvik, skvik.
zarđali točak? Ne. Skvik, skvik. Praviš se da plačeš. Ne. Hajde, Plavka. Ti ovo znaš. Šta to Medonja glumi? Plavka? Skvik, skvik. O, on je miš. Da, bravo, Plavka. Sad si ti na redu. Ti si ptica. Oh, to je lako. Šta ta ptica radi? Ta ptica migrira kao i svi njeni kljunasti drugari. Migrira? Oh, migracija je doba kada ptice odleću u daleke i tople predele. Poput dugog odmora. Brčkamo se u moru, igramo se u pesku i jedemo slatko tropsko voće. Zvuči divno. Wow! Ispričaj nam sve, Plavka! Oh, pogledajte, moja drugarica Mija! Juhu! Kva, kva, kva! Da li mi migriramo? Mislim da mi ne možemo. To mogu samo ptice. Kva, kva! Kreni sa nama, Plavka! Treba da migriramo! Kva! Znam. Kako da ostavim prijatelje? Razumeće! Zamisli šta ćeš sve da propustiš ako ne kreneš! Skvik, skvik! Pogodi ko sam! Miš, razume se! Ja nisam miš! Ja sam Medonja koji se pretvara da je miš! Mnogo smiješno, Zekane! Hoćeš da se igraš? Ne mogu! Imam neke obaveze! Plavka, jesi li dobro? Šta se događa, Ružo? Mislim da nas Plavka napušta. Mislim da želi da migrira. Ne može da nas ostavi. Ko će onda da me budi onako rano ujutro? A njene magične moći? Postoji jedno rešenje, a to je da ubedimo Plavku da ostane sa nama. Kako? Slušajte, evo šta ćemo da učinimo. O, šta da radim? Želim da migriram, ali ne mogu bez prijatelja. Odlično! Spremni smo? Da! Počnimo misiju Egzotični odmor! Tu si, Plavka! Propustit ćeš svoj let! Let? Mislite na moje jato? Ne, danas putuješ s Banetom, Plavka. Ovuda, gospođice! Kuda to idem? Vidjet ćeš. Zaveži svoj pojas i pripremi se za poletanje. Drži se, Plavka. Uskoro slećemo. Ali, ovo je igralište. Ovde dolazim svaki dan. Ali ne u avionu. Pogledaj okolo. Dobrodošla na plažu, Plavka. Ej, ovo je najlepša plaža na svetu. Au! Ups, oprosti, Plavka. Ležaljka se pokvarila. O, vidi, stigli su kokteli. Hvala ti, Zekane. Hoću reći konobaru. Ups! O, ne. Ha,
znam! Oprosti zbog toga, Plavka. Zašto se ne bi malo opustila dok ti Zekan ne donese drugi koktel? Ah, ovo je fino. Rar i udobno. Spavaj mi, spavaj, ptičice ti. Tvoj meda će da ti peruši. Medonjo? A ptičica će da spava. Medonjo? Ne! Spavaj mi, spavaj. Plavka? Bravo! Plavka! Na sigurnom si, Plavka. A, ništa strašno. Nismo ovako sve zamišljali. Ako nešto smesta ne učinimo, Plavka će zauvek da ode od nas. Oprosti, prejako sam te ljuljao. Jesi li dobro, Plavka? Da, dobro sam. Hoću reći, nisam baš sigurna. Imam vrtoglavicu. Ovo će da ti pomogne. O, hvala ti. Malo ću da se odmorim. Plavka, tvoj odmor još nije gotov. Zar nije? Molim vas da ostanete na svojim mestima i ne skidate pojaseve. Sa tvoje desne strane je igraonica gde se uvek sjajno provodimo. Jesmo li konačno stigli? Sa tvoje leve strane je Lola, egzotični kedar. Zdravo. Nigde na svetu ne postoji drvo poput Lole. Ona je posebna. Pogledaj. Moje grane zveckaju. A kao cimbala? Stigli smo? Ne još. Treba da guram uzbrdo. Mnogo je teško. Bane, pomoći ću ti. Ovde ćemo da jedemo egzotično voće. Ružo! U pomoć! O, ne! O, Plavka! Jesi li dobro? Žao mi je zbog ovog truckanja, Plavka. To je bilo brzo. Hajde, Plavka! Vreme je da krenemo! Napušta nas. Doviđenja, Plavka. Ništa nije isto bez Plavke. Neće biti veselo. Ni magično. Stvarno mi je žao, drugari. Dali smo sve od sebe. To sam ja! Plavka! Zar nisi migrirala? Šta? Da vas ostavim. Gde bi mi drugo bilo tako zabavno sa tako divnim prijateljima? Wow! Ne bih bila nigde drugo. Ovo je sjajno mesto za migraciju. Zar ne, ptičice? Pozvala sam ih sve u posetu. Ovo je moj dom, drugari. Tipično za Plavku. Kako su krila aviona otpala. I ja bih volao da putujem na daleka mesta. Kuda bi to putovao, Zekane? Išao bih na neko zabavno mesto. Na mesto gde ima mnogo ukusne hrane. Ja sam velika gladnica. Znam kuda bih otišao. U igraonicu! Na čaj! Prevazilazimo prepreke! Brže! Brže! Jupi! Ja
jabuka. U redu, idemo po jabuke. Oho, eno Baneta. Jabuka! Ne brini, medvediću. Gledaj ovo. Ej, jabuka! Šta će Banetu sve te stvari, Ružo? Moglo bi da bude zanimljivo. Hajdemo! Bane čitavog jutra raspoređuje stvari. Šta to namerava, Stano? Ovi obruči su stvoreni za skakanje. O, zdravo, Medunjo, zdravo, medvediću. Zdravo, Stano. Medunja! Medvedić misli da si fantastičan. Medunja, to je stičan. Šta ti je ovo, Bane? Pokazat ću vam, ja ću... Vidi, smešni krugovi. Ko ih je postavio? Ko? Ja, pravim put s preprekama. O, kakva je to igra? Prepreke. Treba da savladaš različite prepreke u bašti. Te obruči treba da prebaciš preko glave. Misliš ovako? Šta još treba da uradimo? Svašta. Hajde, pokazat ću vam. Oho, ovo će da bude zanimljivo. Evo nas kod prepreka od kamenja koje Stana lako savladava. O, Zekan održava ravnotežu. Hoće li stići do kraja? Da, da! Pa, više sreće drugi put, Zekane. Ha! O, jedan, dva. Ruža je promašila sva tri puta. Bane i hula hop izazov. On se spušta niz brdo poput galopirajućeg konja. Ruža se priprema za skok s konopcem. Biće teško. Ali Ruža i to savladava. Stana i Zekan su stigli do već narednog zadatka. Ali Medonja se nije prihvatio nijednog izazova. Wow! Hajde, Medonjo! Zašto se ne takamičiš? Pa, znate, medvedić je još mali da bi savladavao takve prepreke. Ja ću da ostanem s njim. Medonjo, medvediću, probajte ovo. Ups! Medonjo! Znam, idemo da posetimo Ostoju. Ideš li, Plavka? Wow! Medonja! Jej! Gledaj i uči, Zekane. I ja! Ja imam savršenu ravnotežu! O, gde je Medonja? Još ništa nije pokušao. Hej, Bane! Gledaj i uči! Zdravo, Ostoja! Jesi li video Medonju? Ruža! O, zdravo, medvediću. Medonja me zamolio da pričuvam medvedića na kratko. Mislim da je otišao u šetnju sa Plavkom. Hvala ti, Ostoja. To je prosto ko pasulj. Probaj ti, Stano. Možda, ali želim da vidim šta će Zekan da uradi sledeće. Nikud ne žuriš, samo polako. Smiri se, bez panike, bez panike! Šta se događa? Pokušavam da naučim Medonju da održava ravnotežu na prepreci. Učiš ga? Zašto? Samo probaj, Medonja. No, nikako da uspijem, Ružo. Opet ću da padnem. Vidjet ćeš i sama. Ali to nije bitno. Zar ne? Medvedić misli da ja sve mogu. I ne,
Ne smem da ga razočaram. Sigurna sam da Medvedić o tebi misli sve najbolje, šta god radio. Možda, ali ne želim da ga razočaram. Zaista treba da savladam ovo. Što pre? To je Zekan pingvin. Nije smešno. Ako tako kažeš, Zekane, jer to je najsmešnija stvar koju sam ikad video. Uhvati me. Hej! Ne. Usred sredi pogled na samo deblo. Ovako, i onda hodaj po njemu polako i smireno. Pa to i radim. Jednostavno nemam ravnotežu. Znam šta nije u redu. Plavka održava ravnotežu kad su iskupljena krila, a mi treba da se pomažemo raširenim rukama. Ovako, vidiš? A, to mi nije palo na pamet. Pokušat ću. Evo uspevam. Hvala ti, Ružo. Hvala ti, Plavka. Medvediću, stižem! Sledeći je konopac. Ne, Saksije! Ne, nego konopac. Hajde, drugari. Sada će Medonja da savlada jednu od prepreka. Spreman si? Priprema, pozor, kreni! Polako. Zabavno. Drago mi je da sam pokušao. Nije trebalo da se plašim da pokušam. U pravu si. Ja se ne igram ubacivanja lopte u korpu jer nisam baš spretna u tome. A ja ne umem da održavam ravnotežu. To je mnogo teško. Bane, zato nisi hteo da isprobaš prepreku sa Saksijama. A ti nisi hteo na konopac? Ali konopac je isuviše komplikovan. Kao poslednju prepreku, svako će da izabere ono što mu je najteže. Jej! Uspećeš! Samo ne gledaj dole! Plavka, a koja prepreka je za tebe najteža? Koja? Za mene su sve jednostavne. Kako bi bilo da budeš makar malo tiša? Šta? U redu. Jej! Medvedić! Yeah! Medvediću, fantastičan si! Ružo, mislim da uvek treba probati nešto novo i možda budeš najbolji u tome. Da? Pa, mislim da ću da ti prepustim da iznova probaš da opereš sudove. Zekane! Moram li ja da ih brišem? Da, Zekane. Možda bi mogao da pokušaš. Čupina mama. Mm,
koja se još uvek nisu izlegla? Ne, hrastivoje, i sedi na njima već danima. Zato smo i napravili ovo. Uuu, keksići od semenki. To je divna ideja, Rosie. Težak je rad ležanje na jajima. Zašto? Tila mora da ostane na jajima sve vreme kako bi ih grejala. A kad se izlegu, njen posao tek počinje. Mora da nauči svoje pačiće da plivaju. Izleganje tilinih jaja je iza mene mnogo posla. Zašto to misliš, plava ptico? Pravim novu odeću koju ću nositi na proslavi izleganja pačića. Holly će mi pomoći da je sašijem. Moram da bežim, imam mnogo posla. Sva ova priča oko posla me čini gladnim. Čupo, idemo. Hajde da odnesemo ove keksiće od semenki Tili pre nego što ih sve pojedeš. Vidimo se, hrastivoje. Zdravo, Tila. Došli smo da vidimo da li ti treba nešto i da ti damo ovo. O, keksići od semenki, moji omiljeni. Imam sve što mi treba, hvala ti, Rosie. Veoma mekano gnezdo, ukusne grickalice za mene, ukusna pačija trava za pačiće kad se izlegu. Pačija trava! Šta nije u redu, Tila? Pačija trava! Zaboravila sam pačiju travu. Toliko sam brinula da spremim gnezdo da sam zaboravila. Mi možemo da ti nabavimo malo... O, kako to uopšte izgleda? O tome se radi, Čupo. Samo patke znaju kako da nađu pačiju travu. O, šta ću da radim? Ne mogu da ostavim jaja da se ohlade, a moji pačići moraju da imaju svoju pačiju travu. Mi možemo da ti pričuvamo jaja dok ideš da nađeš pačiju travu. Hoćete? O, ne znam. Obećavate da ćete stvarno dobro da brinete o njima. Hoćemo. Samo treba da nađemo nešto toplo da ih pokrijemo. Zar ne, Čupo? Nešto mekano i pufnasto i udobno. Baš tako, Čupo. Ti ćeš biti savršen. Ja? Jel misliš da on to može, Rosie? Ležanje na jajima nije lako. Naravno da može. Zar ne, Čupo? Pažljivo. O, ne tako. Malo u levo. Ne, desno. Ne levo. I polako sad. O, to je to. Svaka čast, Čupo. Vratit ću se čim bude mogla. Hej, ovde je stvarno udobno. Ovo mi se sviđa. Šta kažeš na nov šešir? O, to je savršeno, Holly. Zašto želiš da se sva dotaraš, plava ptico? To je samo izleganje pačića. Ti bi možda bio srećan da posetiš pačiće u svojoj otrcanoj staroj odeći, ali meni treba nešto ovako. Rosie, nešto se čudno događa. Jesi li dobro, Čupo? Gnezdo me golica. Ne odskakuj, Čupo, povredit ćeš jaja. To nisam ja, Rosie. Vidi, oni se izležu. Mislio sam da Tila treba da bude ovde kad se izlegu. Idem da je nađem. Ti pazi na pačiće dok se ne vratimo. U redu. Ja nisam vaša mama. Ostanite tu i doneću vam malo keksića od semenki. Ej, oni me imitiraju. Šta kažete na ovo? Wow, sviđa im se. Bojim se da nisam video Tilu, ali ću ti pomoći da je nađeš. Hoćeš li, veliki Medo? Ostavila sam jadnog Čupu samog sa pačićima. Vrati se i pomozi Čupi. Ja ću naći Tilu. Hvala, veliki Medo. Čupo, vratila sam se. Čupo? Kuda su otišli? Ah!
Jel to plava ptica? Jaoj! Izvini, Hrastivoje, pomalo sam nespretna. Šta to nosiš, plava ptico? To je moj novi šešir. Holly mi je napravila da proslavimo Tiline nove pačiće. Kako ti se čini? Mislim da treba da odabereš nešto što će ti omogućiti da vidiš kuda letiš. Možda si u pravu. Narandžasta i onako nije moja boja. Čupo, šta radiš ovde? Mislio sam da bi pačićima bilo udobnije ovde kod kuće. Ali ovo je tvoja kuća, Čupo, ne njihova. Ma u redu je, sviđa im se ovde, Rozi, vidi. Oni misle da si im ti mama. I već sam ih naučio mnogim važnim stvarima. Pogledaj. Brinem se o njima stvarno dobro. Ali oni moraju da nauče kako da budu patke. Od svoje prave majke. Da, ali... Šta je sa plivanjem? Hrastivoje je rekao da Tila mora da ih nauči da plivaju. Ja ću ih naučiti. To će biti divno iznenađenje za Tilu kad se vrati. Nisam sigurna da je to dobra ideja, Čupo. Čupo? Sigurna sam da ćemo ti naći pravu odeću, plava ptico. Šta misliš da treba da nosi, Hrastivoje? Mislim da je lepa takva kakva jeste. Oh, ovo je savršeno. Zašta, plava ptico? Za novi rep, naravno. Vile, Poli, učim Tiline pačiće da plivaju. Hoćete da gledate? Da, da. Hej, šta je sa mojim novim repom? Ovi komadići su stvarno nežni. Se videće im se. Tila, hvala nebesima što sam te našao. Tvoja jaja, ona su se izlegla. Stvarno? Gde su moje divne bebice? Ne brini, Rozi i Čupa ih čuvaju dok se ti ne vratiš. Unutra, idemo! Onda samo uradite ovako, veselo kao zeke! Zašto me ne oponašaju? Pačići nemaju ruke, Čupo. Oni ne plivaju kao ti. Moji novi pačići! Oh, hvala vam što ste ih čuvali. Hajdemo, voljeni. Idemo kući na potok. Hajde! Zašto ne idu? Misle da su zečevi. Kao Čupa. Možda će poći za tobom, Tila, ako se Čupa sakrije. Pođite sa mamom, voljeni. Oni ne znaju ko sam ja. Ne mogu da upravljam. Toliko o mom izgledu za izleganje jaja. Ja nisam vaša mama. To je tvoj novi rep, plava ptico. Izgleda kao Čupine uši. Naravno. Tila, imam plan. Oni plivaju. Ups. Voljeni moji. Nadam se da ti pačići neće nedostajati previše, Čupo. Tila je patka. Ona zna dosta posebnih pačićih stvari. Ali ima jedna stvar koju ja mogu, a ona ne može. Čupina pesmica! Oh!